U cilju podizanja što veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, u Priboju su 11. juna boravili predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije i tom prilikom opštini Priboj, odnosno Savetu za bezbednost saobraćaja, poklonili mobilni, montažni, školski saobraćajni poligon, što je prvenac u našoj zemlji. Saobraćajni školski poligon vredan je 1.000.000 dinara, a na njemu će u buduće saobraćajne propise i pravila moći da vežbaju i utvrđuju pribojski školarci. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije danas je u opštini Priboj. Danas smo tu da uradimo jednu predstavu za decu pažljivog pravila u saobraćaju. Cilj nam jeste da kroz preventivan rad s decom, kroz tu edukaciju dece, unapredimo njihova znanja o bezbednom ponašanju u saobraćaju i na neki način da postanu što bezbedniji učesnici u saobraćaju. Pored, da kažem, tog nekog edukativnog dela, planirali smo neki teorijski edukativan deo na samom poligonu i cilj nam jeste da deca na poligonu vežbe određene radnje u saobraćaju, tamo znači gde se susreću na putu od kuće do škole i obrnuto. Jedan poligon koji agencija danas je ovdje dostavila, kažemo, u opštini Priboj, planiramo da i poklonimo opštini Priboj sa ciljem da u narednom periodu opština Priboj zajedno sa Savetom za bezbednost saobraćaja radi kontinuirano, znači, na unapređivanju bezbednosti dece i na promjenu stavova dece kako bi bili što bezbedniji učesnici u saobraćaju i što manje bili izloženi opasnosti. Lokalna samouprava dosta pažnje posvećuje oblasti bezbednosti u saobraćaju, u svim segmentima, kako kroz sve bolju saobraćajnu infrastrukturu, tako i kroz ovakve edukativne akcije i kampanje. Najpre koristim priliku da se zahvalim u ime opštine Priboj predstavnicima Agencije za bezbednost saobraćaja na jednom divnom poklonu koji je pre svega rezultat saradnje između lokalne samouprave, odnosno našeg Saveta za bezbednost saobraćaja i agencije. Ono što je posebno meni zadovoljstvo što možemo danas njih da ugostimo u Priboju i ovo je rezultat rada koji je godinama unazad trasiran i kao rezultat jednog dobrog intenzivnog rada pre svega Saveta za bezbednost saobraćaja koji je unazad nekoliko godina zabeležio značajne rezultate u polju svojih aktivnosti. Oni su kako operativnih, tako i preventivnih aktivnosti. Pre svega, podsjetit ću na neke akcije koje su je Savet za bezbednost saobraćaja sproveo sa decom u osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine Priboj. Naravno, tu su i neki poslovi koji su u oblasti infrastrukture gde smo na značajan način i kao lokalna samouprava doprineli povećanju bezbednosti učesnika u saobraćaju, pre svega dakle dece. Podsjećam vas da smo dosta uradili i znakova i horizontalne vertikalne signalizacije kroz ovaj vid učešća u dakle tim aktivnostima, kružni tok, igrališta i tako dalje. Puno je dakle tih aktivnosti. Ono što posebno želim da istaknem, to je da mi kao lokalna samouprava i ne samo Savet za bezbednost saobraćaja, s obzirom da imamo i Odbor za bezbednost Skupštine opštine, pratimo kretanje i statistiku, pre svega delikata u opštem smislu, znači kriminaliteta, ali ono što je jedna značajna pojava kada govorimo o toj saradnji između Ministarstva unutrašnjih poslova i lokalne samouprave, jer mi dobijamo te izveštaje, to je značajno smanjenje saobraćajnih prekršaja i povećanje bezbednosti saobraćaja, to se vidi znači u tome i mogu da kažem da je to jedan vrlo dobar vid, dakle, saradnje između lokalne samouprave, svih resornih, dakle, odbora i saveta koje smo mi osnovali, jedan primjer dobre prakse na nivou Srbije i naravno Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno policijske uprave u Prijepolju i njenih stanica koje su u njenom sastavu. Opštinski savet za bezbednost saobraćaja puno toga je učinio na povećanju nivoa bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, a edukativne akcije su možda i najbolji preventivni način da se preduprede neželjene posljedice. U ime Saveta za bezbednost saobraćaja zahvaljujem se Agenciji za bezbednost saobraćaja koji su nam donirali ovaj saobraćajni poligon u vrednosti otprilike 1.000.000 dinara. I mislim da će on služiti deci za edukaciju i saobraćajno vaspitavanje dece na praktično pokaznim vežbama, uvežbavanje dece predškolskog uzrasta i dece prvih razreda osnovnih škola. Nadam se da ćemo ga stvarno koristiti. Još jednom zahvaljujem agenciji na dobrom poklonu.
U sportskoj dvorani tim povodom gostovao je i popularni Paživko, koji je na zapavan, ali pre svega edukativan način, pribojskim školarcima demonstrirao sve saobraćajne propise i pravila, ali i pravi način njihove primjene u praksi. Zelene, žute, crve, tako je. I kad mi prelazimo ulicu, to mogu pesnički da ti kažem. Da čujem. Evo, ako je semafor za pešake, kada je na semaforu za pešake boja crvena? Ovako stanem da niko ne zna ko ulazi u autobus. Dobro. Ja idem ovako. Urzat kut, urzat kut, urzat kut, urzat kut, viš, urzat kut. Predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja imali su također edukativno predavanje i za pribojske penzionere, a potom su prisustvovali i proširenoj sednici opštinskog saveta za bezbednost saobraćaja, čiji je rad ocenjen kao jedan od najuspešnijih u ovom delu Srbije.